Ponovit ću pitanje od prije par tjedana koje nije pročitano, ali neka vas. Nisam jedan od onih šta mijenjaju trenera na prvom posrtaju, a nisam ni jedan od onih koji treneru daju olimpijski ciklus mira i strpljenja da unese svoje zamisli na teren. Jeste li mišljenja da je danas je sve trenerka Roglan zeznio i da je može biti načelava prevara? Treba li Hajduku jedna čvrsta ruka, da ne kažem željezna? Ja imam problem s Karoglan. On, ja mislim da je prokockao svoju šansu u onom trenutku kad je imenovan da okupi stožer koji on htio, da napravi stvari konkretno po svojim željama. Sad reći da on ništa nije promijenio u odnosu na prije, da Hajduk ne igra drugačije, da Hajduk nema statističke parametre koji su bitno drugačiji nego u Lekinoj eri, da izgled igre nije bitno drugačiji nego u Lekinoj eri, ne ulazim u to šta je bolje, šta je lošije. U Lekinoj eri su isto osvajali bodovi. Ne ulazim u to je li bolje i je li gore, nego postoji razlika. Ako neko ne vidi tu razliku, onda ja stvarno ne mogu tu pomoći. A sad, što kaže čovjek, neke trenere treba mijenjati kad su dobri. Nekima treba dati šansu 3, 4, 5 godina. Promijeni trenera, prvi, trećeg, u HNL, u ovoj situaciji. Iskreno mislim da je to suludo. Ali, samo da znate, Roglan je ušao na naš sec race i idući četvrtak je i on ponudi na kladionici. Ma nemoj nuditi te stvari, sad da neko pogodi 150, šta će... A ne može pogodi, pa ne bi... Znaš šta je Rijeka treba napraviti Jakiru da dobije otkaz poslije Betis? Znači, trebala ga je uzeti i s njim, ne znam, ništa. Ne možeš dobiti otkaz nakon Betis. A svaki put se neko upeca i klikne. Manje je jedan i manji. Svaki put, tako da, to s velikim guštom stavim.